se rodi dečak u godini koja počinje sa nulom, probudit će uspavane ljude iz zlog dola. Dakle, učimo istoriju. Recimo, krstaški ratovi. Buco, mrmaš, a? Ko je pisao? Ne boj nikada da koristiš peščano vreme povređenih ljudi. Kunem se. To od njih pravi neljude. To od njih pravi neljude. Hajde, da je duša ne ustani. Uradit ću bilo šta. Da pronađeš zlodolce. Ta glupava stvorenja žive već 1000 godina. Idi kod Jovice Vukova u kancelariju. Razbi sat.